ventil od gume od bicikla, rupa na čepu od plastične boce. I sad ćemo to tu... Ajde. Sad smo napumpali. Evo ga. Što je veći pritisak, to je veća napetost te flaše i to je ton viši. Imam u glavi vrlo jasne slike kako od nečega mogu proizvesti ton. A sve ovo ostalo je u stvari trenutak kada nešto vidim, nađem i onda odlučim prenamijeniti. Fine aluminijske cijevi sa debelom stjenkom, od kojih sam odlučio napraviti taj instrument koji se zove kutuvapa. Ovisno o tom prorezu u sredini, što je veći, to je dublji ton. Ovaj komad sam našao na reciklažnom dvorištu i prekrasno je zvonolik. I to je onda sam još našao ovaj čep od tuša, pa sam to dodao gore. I onda kad se to sve lijepo zbroji, ona ima taj neki... Davor mi je donio neke instrumente, taj hang drum, on je od plinske boce napravljen, to mi je Davor napravio još davnih dana i taj hang drum je strahovito skup kad se on originalno kupuje, ali on ih radi od plinskih boca. Napravio sam ih do sada jedno 90-ak, 80-ak, ne znam točno. Tu je bio ventil, ne? To u stvari izrežem gornji oval i donji oval koje spojim, zavarim i onda izrezujem tonove. Ono što mi je najdraže kod njega što može opasti sa trećeg kata i niš mu nije. To je najizdržljiviji instrument ikad. Bilo mi je teško dobiti bas. Taj kantabas. Znači, to mi je bilo zanimljivo, ali nije imalo baš puno basa. Taj instrument ima jako puno šuma jer sve ovo klopoče. Meni je trebao neki čisti zvuk. Isto to mi je sa stiroporom bilo problem. Stiropor je opet pak navodno jako dobro rezonira. Ali mi stalno nešto šuškao i onda kad sam ga snimao nisam ga nikako mogao dobiti čisto. Tako da sam uspio skužiti da imam tamo tu kantu za veš. Ona je dosta velika i onda se od nje može dobiti jedan lijepi bas čisti. Ovo isto, evo, ovo je divota, ne? Mislim, evo kak lijepo dvoje. A znaš kaj je to? To je, mislim, od veš mašine, onaj kolut na koji ide motor, u stvari koji pokreće bubanj, ne? I to, a gledaj,
izvezo sam ih 100-tinjak skoro. Došli su mi u život veća količina tih roleta, pa sam morao razmisliti što ću s njima. I to, i onda mi je to palo na pamet. Please, gle, ovo tu, da mi to malo rastopiš. Mogu probati, sad se to ono malo, dobro to je išlo. Kaj ima neko ko bi to htio kupiti. Dobro, bude. Ne, pa kad mi to napraviš. Bude, dođe. U stvari si dobro se nadopunjavamo, evo. Stari predmeti za nas imaju više života i više vrijednosti u stvari. Recimo neki parovi vole piti vino, a mi eto volimo se oko hrđavih matica raspravljati čija je i koju je pronašao ili jedno drugome pokloniti što nađemo svako na svojim lutanjima. Super. Ovog sam ti uspio spasiti nekako, vidiš? Ali ovo je kamen, ovo ne ide. A pa da ti vidi, gledaj, ovo tu ti... A to mi je najbolje. Da, ali to mi je super, pa dobro zalijepit ću, ali... ha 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 ha